molitva, duhovni rad. Intelektualni rad, učenje. Ne samo dok smo dok učimo škole, šta kad završimo škole gotovo, ne. Stalno treba svoj intelekt održavati. Veliki ljudi su se uvek trudili nešto da uče. Ne znam, poznato je, ne znam, valjda Platon je u, ne znam, 60-70 godina učio da svira harfu. Nedavno je, za Gligorića sam čuo, valjda naš čuvenog šahistu, da je sa 80 godina čovjek krenuo da svira, uči da svira klavir. I divno svirao je etide neki. Znači, i kad smo završili škole, uvek da učimo nešto, ne sad učimo matematiku, nego da bolje kupovati knjige, gledati neke dobre programe naučne kojih uopšte ima, nego blenuti. Znači, stalno držati svoj intelekt u jednoj aktivnosti, u jednoj napetosti.